Septembar je i nekako kako mi mislimo na zimnicu i šta sve treba da se pripremi da bi prezimili zimu, tako treba da se sakupi hrana i za životinje, pogotovo one o kojima brine Udruženje za planet u njihovom zaokutku u Kamenici. Kakva je situacija? Imaju li dovoljno hrane? Jer počelo prikupljanje zimnice za životinje o kojima brinu. To je posebno važno s obzirom na to da su one velike kiše napravilo njima i veliku štetu. Dobar deo sena koji su prikupili, sakupili je propao. Šta se trenutno tamo dešava, šta nam rade konji koje su spasli pre svega i oni ostali drugi o kojima brinu. O tome između ostalog pričam sa mojim današnjim gostom, sa mnom u studiju, Dejan Stojanović, Udruženje za planet. Dušan, ja što sam rekla, strašno. Dobar dan, bolje vas našao. Dobar dan, Dušane. Dobro mi došao. Znači, 200 godina se znamo što je živjel. Da, naravno. Pa dobro. Ali dobro, šta je tu? Šta ima na ovoga? Evo, pričali smo mi malo pre našoj zimnici, međutim, i vi ste krenuli u prikupljenje. Pa jesmo, mi smo krenuli u prikupljenje zimnice još negde početkom juna, s obzirom da je tad period kada se vrši košenje, sušenje trave i skladištenje. Naravno, kao što si napomenula, imali smo problem kad su bile one jake kiše i one oluje, da jedan deo sena koji nam je bio na otvorenom, prekriven tim ciradama, jak vetar je uspeo da digne ciradu i negde oko 900 bala nam je propalo jer je sve pokislo i nismo uspeli to da osušimo jer je uhvatilo buđi plesni. Tako da, nažalost, eto, da kažem, i to što smo sakupili smo opet deo morali da odstranimo jer nije za upotrebu i za ishranu životinja jer može da im izazove još veće probleme. Ali svakako smo uspeli da tokom leta obezbedimo dovoljne količine sena. 7800 bala sena smo prikupili, zahvaljujući dobrim ljudima koji su nam izašli u susret u tom trenutku bez novca, tačnije za odloženo plaćanje, da nam izvrše košenje, baliranje, sakupljanje, transport. Naravno, imali smo utovar, istovar i sve to gde su se angažovali i naši volonteri, ali sada je trenutno akcija prikupljanja sredstava kako bi platili sve te troškove koji su nastali u tom trenutku za celokupan, da kažem, celokupnu količinu koliko smo sakupili. Treba da se sakupi 10.000 eura. Mi smo uspeli nekih 7.600 eura da sakupimo, tako da ostalo nam je još 2.400 eura da prikupimo kako bi mogli da otplatimo kompletno dugovanje. Za životinje. I sad evo kad nas sluša neko i kaže ja hoću da pomognem, na koji način? Tako je, svi koji žele da pomognu mogu da uplate donaciju na poznate žiro račune Udruženja Zooplanet koje mogu naći na našim društvenim mrežama Facebooku ili Instagramu ili na našem sajtu www.zooplanet.org.rs ili na Google otkucaju Zooplanet, odmah im izađe naše stranice, našeg udruženja. Tako da na taj način mogu da doniraju kako bi prikupili dovoljna sredstva. Naravno, sada je period kad se skuplje žitarice. Nama je tu potrebna i pšenica, ječam, ovas, kukuruz, suncokret i razna druga hraniva za druge egzotičnije životinje, jer imamo tu i životinje koje se hrane ribom, mesom, raznim voćem, povrćem. Tako da i u određenim situacijama, znači, kupujemo i nabavljamo i određeno voće i povrće. Tako da svi koji imaju žitarice ili imaju možda neko voće i povrće, mogu da nam se jave i mogu da dođu i da nam doniraju određenu hranu koju ćemo mi koristiti upravo za te spašene životinje koje su u zookutku. Trenutno imamo 225 jedinki u samom prostoru. Koje voće i povrća? Pa od voća i od povrća, pa u suštini jeste važno. Uglavnom najviše i najčešće se koristi šargarepa, jabuka, kupus, cvekla, banana. Pored toga, naravno, može blitva, može zelena salata. Ima i to sezonsko voće i povrće koje koristimo u manjim količinama da se ne bi pokvarilo. Ali uglavnom sve životinje jedu šargarepu, jabuku, kupus i cveklu. Tako da to može čak i u većim količinama kada nam donesu, raspoređujemo svim životinjama koje su u našem prostoru. A pa nije lako nahraniti tolike... Pa nije, pored toga naravno i čišćenje. Tu nam je takođe isto, ja svaki put i kad koristim priliku kad gostujem da pozovem i ljude koji se bave obradom drveta, piljevinu koristimo kao prostirku za naše životinje, tako da je sada deficitarna, pogotovo kako kreće zima, dosta toga te piljevine koriste za proizvodnju peleta, a nama je i tekako potrebna, tako da svi koji ih žele da doniraju, a i žele da prodaju, jer teško dođemo i do same piljevine da kupimo, mogu da nam se obrate
jer nam zaista trebaju velike količine piljevine. I sada zaista strašno deluje ovako kada kažeš ne znam koliko tona sena, pa koliko ovoga. Donose ljudi, dolaze, pomažu? Pa, naravno, ima i onih koji se zaista jave poljoprivredni proizvođači, pa kažu, evo, mi hoćemo da doniramo tipa 200-300 bala sena ili slamu, ili ne znam, prošle godine nam jedan poljoprivredni proizvođač donirao tipa tonu kukuruza i tonu ovsa. Dođu ljudi, donesu džak kukuruza, džak pšenice, ako žive na selu ili imaju roditelje na selu, pa iz sela donesu to, ili donesu džak jabuka. Tako da, ljudi već imaju svest i stvarno žele da pomognu i ne mogu da kažem, znači uvek i vikendom kada smo i otvoreni za posete, subotom i nedeljom od 11 do 19 časova i u tom periodu ljudi dođu i donesu, kada posete životinje, donesu raznu hranu, voće, povrće. Naravno, tu su potrebštine i za raznim dezinfekcionim sredstvima, za dezinfekciju i održavanje samih objekata gde žive životinje, samog prostora, zatim oruđe, da kažem, za rad, čišćenje, održavanje kofe, pojilice i tako to. Tako da, da kažem, uvek ima potrebe za donacijom u raznoj robi, ako tako mogu da nazovem. Mi imamo i na našem sajtu izlistane sve potrebštine, ono što nam uvek treba. Tako da, zaista, mislim, drago mi je da se ljudi uključuju i svako ko ima kod sebe, a ne trebamo ili mogućnosti da da i donira, može, naravno, građevinski materijal takođe, jer non stop radimo izgradnju novih objekata, rekonstrukciju, dogradnju nekih već postojećih objekata gde nam žive životinje. Tako da, uvek postoji potreba. Vi nestajete gore, jel? Bukvalno, 24/7 se nešto radi, pogotovo sad koristimo i ovo lepo vreme da možemo da završimo i te neke još i građevinske radove i da rekonstruišemo objekte. Imamo neke objekte koji su izgrađeni tipa pre 5 godina, pre 3-4 godine, koje opet tu žive životinje. Znači oni stalno, da kažem, propadaju, pogotovo svi objekti su nam i od drveta. Neke objekte smo radili bukvalno od štapa i kanapa u početku kada smo počeli, pa je potrebno sada da se rekonstruišu. Samo zaštitni faktor, farbanje, mazanje drveta, kako bi zaštitili naravno i te građevine, kako bi što duže potrajale. Ja se nadam da nas neko čuje i da će pomoći. Šta god pomoć je dobrodošla. Uvek je, da kažem, ta pomoć potrebna. Pored toga, naravno, pomoć u volonterskom radu, u volonterskom angažovanju. Također na sajtu našem imamo i otvorenu prijavu za sve volontere, svi oni koji imaju svoje slobodno vreme, a ne znaju kako da ga iskoriste, a žele da daju neki doprinos, mogu da postanu volonteri Zooplaneta, da dođu da nam pomognu u zavisnosti od svog slobodnog vremena. Trenutno ih imamo negde oko 15-ak. Ali naravno, tu su i školarci, srednjoškolci, studenti, pa se uvek postoje tu i njihove obaveze, ali svako izdvoji po tipa, ne znam, jednom nedeljno da dođe na par sati, pa nam opet znači. Pogotovo tokom vikenda kada smo otvoreni za posete, jer to je ključni faktor su upravo volonteri, da sprovedu posetioci, da im ispričaju priču o životinjama, koja je životinja, kada stigla, na koji način, kako mogu da pomognu. Da, svaka ima svoju priču. Tako da to je upravo i cilj i volontera koji dođu tokom vikenda. Preko nedelje smo zatvoreni za posete, tada se posvećujemo životinjama, tada su nam uglavnom brinemo o životinjama, šetkamo, četkamo, timarimo, idemo po nove životinje, zbrinjavamo, vozimo kod veterinara na razne preglede. A to se non-stop dešava. Evo, dok sediš ovde, tebi telefon non-stop. Tako je, već šesti poziv. Non-stop zvoni i non-stop ljudi već su navikli da vas zovu i kad ima neki problem. Tako da i tu, da kažem, imamo isto problem što se kaže i oko odgovora na pozive. Jer, nažalost, samo je moj broj aktivan, ali poziv nam je otvoren od 11 do 5 svakog dana, jer zaista ne možemo da odgovorimo 24/7, a zovu ljudi i tokom noći i tokom dana za razno razne savete, što za savete, što za drugu pomoć. Tako da se trudimo maksimalno da odgovorimo svima na pozive i ovim putem se izvinjavam svakom. Ako slučajno se ne javimo, nije iz zle namere, već zato što
ili smo na nekoj aktivnosti ili jednostavno ne možemo non stop biti pored telefona. Tako, evo kažem, ja vidim. Zato i postoje naše informacije na sajtu, znači mi smo updateovali sajt, postoji i aplikacija koja može putem sajta da se skine, gde imamo te osnovne informacije, znači na osnovu dosadašnjeg iskustva mi smo odradili jednu analizu i onda smo izvukli te neke, ta neka česta pitanja koje nam građani postavljaju, tako da putem te aplikacije mogu da se informišu šta da rade ako naiđu na mladunce šeptice ili šta da rade ako nađu povređenu jedinku životinje ili šta da rade ako im se nađe zmija u kući ili u dvorištu, kako da prepoznaju određene vrste zmija. Tako da na taj način, a sada je internet dostupan svima i da olakšali smo, ukoliko se ne javimo na telefon, da opet ljudi mogu i imaju gde i kako da nađu neku informaciju koja im je bitna. I makar za prvu pomoć dok vi ne budete dostupni. Pomenuo si zmije, malo pre mi kažeš, veliki broj poziva stiže u poslednje vreme. Pa uobičajeni, mislim veći je naravno nego u julu i avgustu, zato što sad opet, da kažem, kreće neko optimalno vreme gde ta temperatura odgovara zmijama i one se polako pripremaju za hibernaciju. Naravno, one skupljaju zimnicu tako što se malo više hrane nego uobičajno i spremaju se za prezimljavanje zimskog sna. Zato ih i ljudi često opet viđaju u svojim dvorištima. Iz straha zmija zaluta nekad i u kuću, u objekat, u automobil i onda se javljaju ljudi da traže neki savet ili pomoć na koji način i kako da zaštite svoje dvorište. Ono što je najbitnije je da održavaju svoje dvorište čistim. Naravno, sad i s obzirom da su, da kažem, letine se sakupljaju, tako da imamo i dosta žitarica svuda od prikupljenja i žetve. I onda imamo i malo povećan broj i glodara. Zato, da kažem, priroda čini svoje, tako da sa samim povećanjem glodara imamo i povećanje gmizavaca, jer su oni tu da upravo održavaju balans u prirodi. Ili ih ima po gradu ili ih ima uglavnom... Ima ih i u naseljenom mestu. Mi zaista se trudimo kada je na javnoj površini ili negde na otvorenom da ne diramo te jedinke, jer su one upravo tu da bi, da kažem, smanjile taj balans između glodara i gmizavaca, a one nisu opasne i nisu otrovne. Uglavnom, i svako kad nas pozove, ne znam, vide u dvorištu ili u, ne znam, pored keje ili u nekom međublokovskom prostoru vide neku zmiju, posavetujemo ih da nam pošalju sliku, da determinišemo vrstu i nakon toga, ako je neotrovna zmija, savjetujemo da se pomere sa te lokacije, zmija će svakako otići, a korisno je da bude tu. Jer kako bi na drugačiji način smanjili najbolje prirodnim putem se smanjiti taj balans u prirodi. Tako je, taj broj glodara bolje nego da bacaju ove... Nego bolje nego da se radi deratizacija. Upravo tako. Tako je. I kažem, ono koliko ja znam, apsolutno nema otrovnih po naseljenim mestima. Može da se desi, mi smo imali prošle godine, ali igrom slučaja te otrovnice dođu, tako, ili se zavuku ispod automobila pa dođu do lokacije u nekoj urbanoj sredini, ali uglavnom otrovnice naseljavaju taj sićevački lašnički deo, gore Kamenički vis, već neke ruralne delove, tako da u samom centru grada i tim urbanim sredinama ne možemo da naiđemo na poskoka ili šarku, sem da je neko ne donese. Neko je doneo, tako je. Šta nam radi konji? Pa konji uživaju. Aurelija i Moro, tako je. Aurelija je dobro, zaista se potpuno oporavila. Eto, imali smo i prilike da opet bude prvi slučaj u Srbiji koji je osuđen kaznom zatvora, što smo prezadovoljni. Ona čeka sad zvanično to rešenje kako bi moglo da se izvrši taj prenos i ta papirologija i kako bi mogla da bude spremna da ide u svoj novi dom gde će uživati. Više nije pod terapijom ili jeste još? Nije pod terapijom, ima povremene terapije inhalacijom samo zbog tog sinusnog kanala kako bi održavali to sterilnim, jer bakterija se nažalost naselila tu zbog otvorene rane koja je bila skroz prodrla u sinusni kanal. Tako da ono što je najbitnije da je ona ovako i fizički i psihički dobro, komunicira sa ljudima, veruje ljudima, uspeli smo da joj povratimo poverenje i mazi se sa nama, znači jedan potpuno normalan konj. Ima periode, naravno, kada verovatno joj se vrati sećanje, pa ima malo taj problem. A što se tiče Moroa, on je još uvek u teškom stanju, s obzirom da je konj od 18 godina, s obzirom da ima baš jake hronične bolesti, iskuliozu kičme i taj hronični laminitis i digestivni trakt nije mu u najboljem stanju. On je još uvek na
tom posebnom režimu držanja, još uvek je u stacionaru, ne prima više injekcije, infuzije i tu terapiju, to smo završili, rane su se sanirale od spolja. E sad pokušavamo da mu povratimo kilažu, naravno postepenim dodatkom ishrane, jer ne smemo ni naglo da krenemo u neku ozbiljniju ishranu, jako proteinsku, tako da u konsultacije veterinara mu polako uvodimo određena hraniva, stalno je na otvorenom, na pašnjaku, gledamo da bukvalno ono uživa i već je svestan da je na jednom bezbednom mestu i da je spašen. Tako da izgubila se i ta agresija koja je bila u početku jer nije verovao ljudima. Tako da je polako počeo da sarađuje onako u tom smislu. Mislim, on i ovako nije bio previše agresivan, ali je imao onako momente gde hoće da gricne ili da šutne, ali sada se to sredilo. Tako da sada je na njemu, mislim, da postepeno vrati svoju kilažu. Nećemo ni mi preterivati sa nekom jačom ishranom kako se ne bi preopteretio, jer veća težina će naravno i njemu loše uticati i na samu konstituciju, jer mu je kičma jako loša i kopita, tačnije noge su mu problem, tako da ne smemo ni neku preveliku težinu da mu dozvolimo da ima. Dula, šta je bilo sa njegovim vlasnikom? Pa podneta je prijava i protiv njega, tako da vidjet ćemo šta će sudstvo odlučiti i na koji način i kako će. Da li će to da smatraju da je zlostavljanje ili nije zlostavljanje, a s obzirom da imamo dokaze ili zanemarivanje, u prethodnih dve godine imamo dosta dokaza i slike i snimke, gde je živao, kako je živao, na koji način, tako da se nadamo da će i to delimično biti sankcionisan. Dobro je da je krenulo da se sankcionišu ljudi koji zlostavljaju zaista životinje, jer imali smo u poslednje vreme nenormalne neke slučajeve, Aurelije i Morosu, jedni od njih. Imali smo ono kuće u Dimitrovgradu, ne znam, tamo taj negde, ovaj deo gde je na smrt žena pretukla. Prosto je nedopustivo zaista da takvo ponašanje. 200, kako si kazao, 200 koliko? 225. 225 jedinki trenutno kod vas. Kod vas je zabavno, da? Jeste, zaista je zabavno. Uvek se nešto dešava, da li je to dan ili noć. Uvek imamo neka nova iznenađenja, neke nove situacije, tako da nikad nam nije dosadno. Dobro, kako žive? Jel se svađaju? Pa, mislim, kako žive. To su životinje, imaju svoju komunikaciju, ali uvek gledaju da, mislim, može da dođe i do te situacije. Aha, sad da vidimo, ovo je Aurelija, ili ne? Ne, ovo su konji koji inače su kod vas. Aha, dobro. Tako da, naravno, ima i među njima nesuglasici i svađa, ali vodimo računa da mi izvršimo tu selekciju ko se s kim slaže da bude u grupi, ko se ne slaže. I tome morate da vodite račune. Moramo, naravno. Pa životinje su kao deca. Morate da budete stalno uz njih, morate da pratite da ne naprave štetu. Sa druge strane, da se negde ne povrede. Tako da uvek moraju da budu pod stalnim nadzorom. Dobro. I sada dok sedimo i dok pričamo i malo pre dok nisi ušao u studio, zvala te žena za vranu. Da, zvao je čovek za crnu vranu, pretpostavljamo da nešto nije u redu, tako da evo, nakon gostovanja ću da vidim, da idemo da preuzmemo tu pticu. Koliko često zovu zbog životinja? Svaki dan zovu, znači svaki dan minimum 20 do 30 poziva dnevno bude, što za savete, što za neke životinje. Naravno, ono što možemo preko telefona da rešimo, mi rešimo. Životinja koja mora se zbrine dođe do nas u prihvatilište, ali imamo i situacije i periode kada su nam kapaciteti prepunjeni i, nažalost, ne možemo da primimo životinju. Tako da i toga ima. U tom slučaju savjetujemo ljudima koji nas zovu da ili oni zadrže pticu na određeno vreme, ako je ptica u pitanju, ili kontaktiramo već druge kolege da se odmah deo životinja iz stacionara zbrine ili u regionalni prihvatni centar ili kako već, jer opet prenatrpavanje životinja ni to nije rešenje. Mi gledamo da imamo optimalan broj životinja u zavisnosti od mogućnosti koje imamo i što se tiče ljudstva i što se tiče samih smeštenih prostornih uslova, kako bi stvarno sve imale full kompletne uslove i nege i boravka i svega. Zbog kojih životinja najviše zovu sada? Pa uglavnom najviše ptice. Uglavnom najviše ptice, da li su to prelomi, da li su
to zatrovane ptice, možda mladunci određenih vrsta koje treba da dođu na othranjivanje. Imali smo i razne glodare i neke druge životinje, čak i napuštene kućne ljubimce koje su ili ljudi nalazili po ulici, po parku, znači dolazili su nam u užasnom stanju i ne znam, imali smo i patuljaste zečeve, tu najviše patuljaste zečevi ili obični zečevi. Što to znači? To znači da ih izbace na ulicu, ali da? Tako je, da. Ili sa sve kavezom ili bez kaveza. Zatim koke, piliće, pačiće, obično posle Uskrsa to nam najviše stiže, pa onda to čuvamo, othranjujemo. Da, evo imali smo onaj slučaj gde je divlja patka izvela pačiće i upali su onom kao bazenčetu u dvorištu Pantelejske crkve i nisu uspeli da izađu odatle. Mi smo pokupili te mladunce, međutim pokušali majku da uhvatimo, ali ona je odletela i očuvali smo mlade i pustili smo ih pre par dana, tako da eto i oni su odrasli kod nas, ali vraćeni su u prirodu. Također rode koje su imale neke manje, neke veće povrede kada su bile one jake oluje u Donjem Gornjem Međurovu i sa tih lokacija. Neke su imale baš teške povrede i noge i krila, ali imali smo 4 rode koje su bile samo onako blago ugruvane i one su iz našeg dvorišta poletele i odletele. To je zaista bio onako jedan fenomenalan i prelep prizor da gledate kad se vine roda u visine, a do juče nije mogla da stoji na noge i vidite kako kruži oko zaokutka i odlazi naravno sa svojima dalje. Aha. Tako da, kažem, to je nagrada koju ja konkretno, a i volonteri koji dolaze i svoje slobodno vreme upravo ih koriste da budu tu, to je naša nagrada. Kako su veterinari saradljivi? Ja znam da imate neke sa kojima baš sarađujete. Svi su saradljivi, znači stvarno ne mogu da kažem i da izdvojim sad nekog manje, nekog više, ali sa svima imamo izuzetnu saradnju. Kogod može i kada može, uvek nam izađe u susret da sprovede neku intervenciju ili lečenje besplatno. Nekad, naravno, mora intervencije i lečenja da se plate, jer zaista i medikamenti i lekovi su dosta skupi, pa i oni ljudi ne mogu baš uvek da kažem, besplatno da lečite životinje. Tako da, ali ono što je nama najbitnije je da u svakom trenutku, bilo noć ili dan, kada ih pozovemo, tu su za nas, tu su za životinje koje spasimo, jer imamo zaista i tokom noći nekad baš hitne i urgentne situacije gde nam je potrebna stručna pomoć veterinara, gde se oni rado odazovu i dođu do nas ili barem daju telefonski savet šta i kako da damo, s obzirom da imamo taj stacionar i imamo i neke medikamente koje možemo i mi da primenimo, jer ja imam i studente veterine, ja sam čak završio i veterinarsku školu, tako da opet imam iskustvo u terapiranju određenih životinja, čak pružanju pomoći i ostalog. Tako da i taj savet je dobar, jer nekad morate da reagujete u trenutku, nekad se desi da životinji, mislim da bi spasili životinju, bukvalno su minuti u pitanju, tako da je stvarno nam mnogo znači i taj telefonski poziv i to javljanje u 3-4 ujutru, pogotovo eto kad je bila situacija sa Aurelijom gde je Nikola Cvetković, naš kolega veterinar, odmah odreagovao, došao na licu mesta i bukvalno kada je došao to gušenje upravo prve noći. I bukvalno je to, da nije došao, možda ne bi mogli da spasimo. Jeste, pa bio je Nikola ovde, on i naš, moje zapravo saradnike, ja volim da ga zovem i da pričamo. I baš je kazao da je nekako stigo i pričao je u kakvom je stanju bila Aurelija kada je, zate, kod tuga Božija, zaista bilo jako tužno. Pa kada je reč o kopitarima, oni su zaista osetljivi, ja kažem, te najčešće bolesti, mislim bolesti, ako tako možda nazovemo, znači najčešći problemi kod kopitara jesu upravo kolike, to tačnije bolovi u stomaku, koje, znači, ti jaki bolovi mogu da dovedu do uginuća same životinje. Jer tu dođe ili do preklapanja creva, uvlačenja creva, izvrtanja creva, ne znam, ili tog čepa koji stvori zatvor i nadimanje u stomaku i u tom trenutku stvarno treba brzo da se reaguje, jer nekad životinja od toliko jakih bolova dođe u stanje panike i može samo sebe da ubije ili da pogorša stanje, jer ona kreće da se valja. U tom trenutku ne smemo da je dozvolimo se valja, jer samim tim
bukvalno može da izvrti organe koji dodatno mogu da izazovu komplikaciju. Tako da u tim nekim situacijama je mnogo bitno brzo reagovati. Jer, da kažem, jedan mali bol može da izazove mnogo veću komplikaciju. Zbog toga smo i mi 24 sata gore i bukvalno sluškujemo non stop. Čak i zdrava životinja može da dođe. Mislim, i naspa zaboli stomak zbog nekih situacija. Tako da imali smo, evo, pre neko veče baš je bila situacija baš sa Aurelijom konkretno, jer ono, krenule su one kiše gde je imala blage bolove u stomaku. Ja samo što sam legao da spavam negde oko 2-3 ujutru i čujem lupanje, siđem dole i vidim kako se valja. Odmah smo pristupili, izveli je napolje, prošetali je, dali je lek protiv bolova. To se sve sredilo kroz par sati. Ali eto, ko zna šta bi bilo da nismo bili tu. Zbog toga je mnogo bitno da non stop budemo tu i da možemo da odreagujemo u trenutku kako ne bi baš došlo do nekih ozbiljnih stvari. Tako da i oko tih životinja koje stalno čuvamo uvek ima posla, bez obzira, pogotovo i te koje novo pristižu. Tako da uvek moramo da budemo na oprezu. Kad si pomenuo rode, u poslednje vreme nekako smo se svi uznemirili zbog toga, zbog onih uginulih roda na... Tako je, to je još jedan od velikih problema, ne samo ovde kod nas u Nišu, već u čitavoj Srbiji, ti neobezbeđeni dalekovodi i strujni kablovi od kojih mnogo veliki broj ptica strada, kao i upravo te rode na Niškoj deponiji. Pa verovatno da postoje. Kolege iz Društva za zaštitu proučavanja ptica Srbije se baš bave usko tom temom i istraživanjem i na koji način i kako mogu da zaštite i te, čak i daju savete, mišljenja i predloge nadležnima na koji način i kako da se zaštite ti delovi gde ptice najviše migriraju. Jer tu je upravo problem kada se ptica odmara, ona gleda prvo slobodno mesto da sleti. Evo, baš imamo i sad u kadru ove snimke, gde se jednostavno ili uplete, znači može i sam vetar da ponese pticu koju upleti, dovoljno je ta sekund da dođe do spajanja dve žice gde nastaje upravo odmah uginuće same jedinke. Mislim, nisu samo rode u pitanju. Mi tokom godine preko 20-30 jedinki imamo slučajeve gde su nastradale ptice ili delimično povređene od posledica strujnog udara. Strujnog udara, jel da? Dobro, dakle, još jednom, svi koji mogu da pomognu, trenutno se prikuplja hrana. Tako je, trenutno prikupljamo hranu i još jedna od apela koju smo skoro pokrenuli, jer naravno sa samim razvojem moramo i da razvijemo, da kažem, i mehanizaciju, tako da smo objavili akciju i apel za prikupljanje sredstava za nabavku traktora i prikolice. Treba da sakupimo 4000 eura kako bi kupili traktor i prikolicu da bi olakšali aktivnosti i poslove i izbacivanja đubreta i prevoza sena, prevoza slame, prevoza raznoraznih stvari i materijala, jer iz godine u godinu smo uvideli da nam je zaista preko potrebna mašina i mehanizacija kako bi mogli i samostalno da reagujemo i kada nam je to sve potrebno. Do sada smo uvek morali ili da plaćamo iznajmljivanje ili da molimo ljude po selu. Naravno, izlaze nam u susret, ali je problem kada je sezona i kada ljudi imaju svoje poslove. Naravno, morat će prvo da odrade svoj posao, a nama je hitno potrebna mašina u tom trenutku. Tako da smo pokrenuli apel za prikupljanje sredstava za kupovinu traktora i traktorske prikolice, pa eto, ko želi može i takođe da uplati i za to. Dobro, to su sve odvojeni računi ili nisu? Nisu, to je jedan isti račun na koji samo u svrsi uplate treba da se napiše donacija za nabavku traktora i prikolice ili donacija za nabavku sena, ili tako da je na jedan isti račun, pa odatle pokrivamo sve troškovi i sve ono što nam je potrebno. Hvala ti mnogo što si danas bio moj gost. Hvala tebi na pozivu. Ja nekako svake godine se prikupi, verujem da će i ove godine. Pa i mi se nadamo. Iz godine u godinu nam sve više i više ljudi i pomaže i dolazi i drago nam je zbog toga i drago nam je što ljudi prepoznaju to što radimo i što prepoznaju kako i na koji način radimo, jer zaista smo svi tu čista srca zbog životinja i drago nam je da to ljudi osete, a i osete tu energiju u samom zaokutku kada dođe kod nas. Jeste, nekako pružate vi njima ljubav i onda šire ljubav. Tako, i uvek pričamo dobro se dobrim vraća, tako da čak i ti ljudi koji nama pomažu,
pa posle dođu i kažu, jao, jeste, upravo ste bili, dobro se dobrim vraća, to i to mi se desilo. Ili, tako da, zaista, eto, skoro smo imali, to bi baš pomenuo, bilo je jedno venčanje, gde su mladenci baš odlučili da od kićanke onih sav prihlog doniraju za planetu, tako da je to bilo, eto, i ovim prilikom bih se zahvalio mladom bračnom paru koji su eto odlučili baš i došli na tu ideju. Tako da, mislim, zaista ima raznih i samo inicijativnih aktivnosti gde ljudi se organizuju da na neki način nešto urade kako bi pomogli životinjama u zookutku i kako bi pomogli da naše aktivnosti i dalje sprovodimo kvalitetno. I jako lepo, baš ti hvala što si ispričao ovu priču, da ne bude samo da mlatimo životinje i da... Pa treba da pričamo i o lepim stvarima i uvek, ja gledam da se uvek okrećemo onoj lepoj strani i da to pamtimo, a ono što je loše ostavimo iza sebe, tako da treba ljudima, jer kažem, kada pričamo o lepim stvarima i kada širimo dobre informacije, nekako uvek nam je pozitivna atmosfera oko nas. Dobra energija i to nekako se oseti. Hvala ti mnogo zaista što si donela dobru energiju ovde kod mene danas u studiju. Dakle, čuli ste, ko može da pomogne, neka pomogne, treba i životinje da prezime ovu zimu. Muziku slušamo u nastavku, pa se vraćamo.